Koliko? Toliko? Ja tebe volim do mjeseca. A ja tebe... Ne, ja volim tebe do mjeseca. Ti kao sunce do sunca. Dobro, ja tebe volim do sunca onda. Ja volim tebe do... mjeseca! Stvarno? Ozbiljno, da. Ja tebe volim do neba. Ja volim tebe do plafona. Do plafona? Da, ću u avion, idemo u avion i proglašim u plafon i ono gleti, ja volim da ovoliko. A je voliš, voliš paju? Ne, ne baš. Zašto? Zato što te kazala da naće drugu princezu i... Ona, ja sam nuta. I nije hteo s tobom da si igra? Da. Pa šta ćeš da radiš? Samo ću da nađem druga. Ozbiljno, kog druga? Niko. Nikolu? Pa gde ćeš da nađeš? Sve kolima. Aha, i gde ćeš da ideš? Pa Nikola ulađem da on bude moj drug. Aha. Pa jesi sad ljuta na paju? Da.